Poštovani gledalci, dobar dan. Ja sam Zoran Stanojević. Vi gledate Tako stoje stvari, prvu emisiju u novoj sezoni, a u njoj saznajemo. Đaci od danas ozbiljno uče. Kako da im pomognemo da se vrate u formu? Kako je protekao sinoćni TV duel Merkel-Schulz i kako nemačke stranke obilaze birače uz pomoć aplikacije za telefon? Gost današnje emisije je Nikola Božinović, osnivač softverske kompanije Frame, koji će nam objasniti zašto su investitori do sada u njih uložili više od 30 miliona dolara. U Fokus grupi pričamo o stonom tenisu, gošće su nam mlade reprezentativke Srbije i njihov trener, a povod njihovi odlični rezultati tokom leta. Idemo u Kragujevac, tamo je završen centar za palijativno zbrinjavanje pacijenata, prvi u tom delu Srbije. Centar se nalazi u potkrovlju jednog od paviljona gerontološkog centra. Odakle se javlja koleginica Zorica Kovačević. Zorice, kada će centar zapravo početi da radi? Zorane, građevinski radovi i rekonstrukcija su kompletno završeni i počelo je opremanje centra, tako da je pitanje dana kada će prvi bolesnici biti smešteni u ovom centru za palijativno zbrinjavanje. U prvoj fazi 30 pacijenata, a osim bolesničkih soba biće opremljeni i sadržaji za članove porodica. Kragujevac, iako ima klinički centar kojem gravitira 2 miliona stanovnika, do sada nije imao institucionalno rešeno zbrinjavanje najteže oboleli, pa su ovaj centar svi sa nestrpljenjem očekivali. U svetu je to na visokom nivou i na različite načine se organizuje. A kako će funkcionisati ovaj Kragujevački centar za palijativno zbrinjavanje, pitamo našu gošću Vesnu Ranđelović, direktoru ginekološkog centra, gde se evo ovaj centar za palijativnu negu i nalazi. Dakle, kako ćete vi raditi? Mi smo vrlo zadovoljni što je Evropska unija prepoznala potrebu Srbije pre svega za davanjem ovakve usluge. Mi smo imali tu sreću da je Ministarstvo za rad i boračka i socijalna pitanja prepoznalo tu uslugu, opredelilo 13 miliona i 800 hiljada dinara da sredimo ovih 480 kvadrata, a Evropska unija, odnosno delegacija Evropske unije, opredelila sredstva za opremanje ovog prostora, ali i za uvođenje usluge onako kako ste vi rekli. Ono što je važno jeste da praktično ti pacijenti koji imaju najteže bolesti i život im je vrlo kratak, zaslužuju da imaju najbolju negu, oni će iz kliničkog centra ili svojih porodica, zahvaljujući našoj radu i saradnji sa domom zdravlja, kućnom negom i lečenjem, kao i izlaskom naših ekipa na teren, moći biti ovde smešteni zajedno sa svojom porodicom i dobiti zaista jednu kvalitetnu uslugu. Kad kažem zajedno sa porodicom, vi ste lepo rekli, ovde se oprema i deo prostora, tako da će članovi porodice moći uz jednog takvog korisnika da ostane da ostanu do kraja njegovog života. Zajedno i socijalna zaštita i zdravstvena novina i nešto što je potrebno i na putu priključenja Evropskoj uniji. Tako je. Ovo praktično više nije usluga. Pružanje palijativne nege više i nije zdravstvena usluga. To je zdravstvena usluga, ali pre svega socijalna usluga, jer uslugu pružaju socijalni radnici, psiholozi, negovatelji, znači kompletna nega. Tu su duhovnici uključeni i uključuje se cela porodica, korisnik i porodica, pre i posle. Ja vam se zahvaljujem. Ostalo je još malo da završite. Prvi pacijenti će biti uskoro smešteni. Da kažemo, eto, 30 postelja, 30 porodica moći će da zbrinu svoje teško obolele, a u gerontološkom centru više mesta za dementne. Znači, velike liste čekanja, svi će biti zadovoljni i zaista human način. Toliko za ovo javljanje. Tako stoje stvari u ovom uključenju i evo u brizi palijativnih bolesnika. Zorane. Zorice, hvala, čujemo se za sat vremena. Bila ovo Zorica Kovačević iz Kragujevca. Da pogledamo kako sve to izgleda na terenu. Lopata, fantastičan sportski rekvizit. I dobro mi je došlo da se ugrejem. Nije to borba sa planinom, već put da postanete bolji čovek.
Tako stoje stvari, Sanja, na vašu Ružicu. Tako stoje stvari. Radnim danom od 10 do 12. Podsećanje na šta sve naši dopisnici rade u ovoj emisiji. A koliko sam ja bio nestrpljiv da ponovo sedim ovde, toliko je, ako ne i više, bio moj kolega Goran Sinadinović iz spoljno-političke redakcije. Gorane, hvala ti ponovo što si u novoj sezoni sa nama. Reci nam odmah šta su najvažniji događaji sveta. Novu sezonu otvaramo bombastično. Nadam se ne baš bombastično, samo probno. Probno, ali vrlo bombastično. Severna Koreja je izvršila uspešnu probu termonuklearnog oružja. Mi ovde kažemo hidrogenska bomba, ovo nije vodonična, ako ćemo stvarno. Pravi vojni naziv je termonuklearna, a zove se vodonična zato što koristi izotope vodonika da bi pojačala reakciju u odnosu na klasičnu nuklearnu bombu. A to je u Severnoj Koreji objavljeno, to sam pripremio za početak, na jedan način koji treba shvatiti, Majevo treba shvatiti na pravi način. U pitanju je ona novinarka, njihova stara, koja je najavljivačica. Ona je u penziji žena već 7-8 godina i nju vade iz penzije samo kada je zaista potrebno da se kaže nešto spektakularno. Ajde da je čujemo. 'Test vodonične bombe za interkontinentalnu balističku raketu je uspeo. Naučnici Severne Koreje su testiranje uspešno izveli u skladu sa planom Radničke partije Koreje da napravi strateške nuklearne snage. Ovim je potvrđena tehnologija koja nam omogućava da ovakvu bombu stavimo u rakete izuzetno dugog dometa. Poslednja rečenica je ključ svega. Ovim je razvijena tehnologija da bombu stavimo u raketu jako dugog dometa. I tu sad kreće vrlo ozbiljna igra juče, danas i nastavit će se i sutra. A to su pretnje koje... Ruku na srce, postaju sve ozbiljnije. Mislim, oni tamo pretnje, napašćemo, uništićemo, imamo moć da uništimo Ameriku. Da, ali sad dokazuju da imaju to. Već godine, ali sada pokazuju. S druge strane, Donald Trump je vrlo smireno u jednom trenutku pre 2-3 meseca rekao, čekajte ljudi, sve što oni imaju do sada se kvari, pada u more i ovo ono. Ali u jednom trenutku će imati oružje koje može zaista da dođe tamo gde su nanišani ili do nas, a to nećemo da dozvolimo. Matis, njihov ministar vojni, kaže... Uzvratit ćemo, udarit ćemo žestoko i punom merom. Jako zanimljiva stvar se dogodila pre 3-4 dana. Severna Koreja je najavila da će ispaliti rakete dugog dometa koje će da prelete Guam, ostrvo gde su američke vojne baze. Na to je Donald Trump stao pred kamere i rekao, ljudi, tamo su naše vojne baze, to će biti direkt, to smatramo direktnim udarom. Ukoliko preleti preko njih. Ukoliko preleti preko njih. Severna Koreja je dan kasnije ispalila 4 rakete kratkog dometa. Znači, hajde, igramo se ovoga, ali hajde, nećemo da previše naljutimo protivnika. Međutim, sad stvari lagano, kao da malo izmiču kontroli. Za danas je zakazana specijalna sednica Saveta bezbednosti. Sledeće nedelje će biti i zasedanje Generalne skupštine, i onako ranije najavljeno, ali će ovo biti, ovo će svakako biti na tapetu, a... Rex Tillerson, šef američke diplomatije, i Sergej Lavrov, šef ruske diplomatije, će imati još jednu vrlo zanimljivu temu. To je njihovi međusobni odnosi, proteruju diplomate jedni drugima. Njihovi međusobni odnosi, mere i protiv mere, ide kao dobar špijunski film iz vremena Hladnog rata. Naime, prvo je Rusija odlučila da kaže Americi, morate iz Rusije da dovedete kući 750 diplomata. Previše vas je, da. Da, previše vas je. Ok, Amerika je čekala, rok je bio, kako beše, u sredu su morali Amerikanci da napuste. Amerikanci su u četvrtak dali rok od 3 dana Rusiji da zatvori konzularno predstavništvo u San Francisku i 2 trgovinska predstavništva u Njujorku i u Vašingtonu. Kao meru na protivmeru, odnosno protivmeru na meru, jer sve je počelo pre mnogo godina sa celim problemom Ukrajine i Krima. FBI je sada preko vikenda izvršio pretres jednog od tih trgovinskih predstavništava u Vašingtonu. Rusija je žestoko protestovala zbog ovoga, navodi da je moguće da se sada
podmetnu neki dokazi koji će podgrejati atmosferu. A ruku na srce, šta su Amerikanci ovde uradili? Oni nisu protirali jednog ruskog diplomata, ništa. Oni su Rusima zabranili korišćenje toga. A imaju pravo da pretresu privredna predstavništva. Jer ambasada i konzulat su eksteritorijalni. To je teritorija Rusije i tu važe... Da, privredna predstavništva su nešto sasvim drugo. Ajmo samo za kraj jednom zanimljivom pričom da završimo jednim kandidatom za posao. Gledao sam BBC sada i zahvaljam se BBC-ovom sajtu na ovoj informaciji. Lego kompanija je raspisala konkurs u Engleskoj za profesionalne sklapače onih džinovskih, fascinantnih Lego lutaka za tematski park Windsor. Prijavio se klinac od 6 godina, mali Britanac, prijavio se za posao, kaže, imam veliko iskustvo. I kompanija, šta je zanimljivo, što je vrlo slatko, kompanija ga naravno nije zaposlila, ali je pogledala pismo, pogledala klinca i doveli su ga na jedan dan u Lego park. Da vidi šta zapravo znači, ok, sve je u redu, ti si u sobi sklapao, nego ajde viš kako izgleda kad praviš Eiffelovu kulu od 10 metara, mali je proveo dan tamo, posao nije dobio, ali je dospeo u vest. Ali sada je u njihovom spisku budućih možda zaposlenih, je li tako? Verovatno. Gorane, hvala ti, naravno vidimo se ponovo u emisiji, nadam se uvek ponedjeljkom kad sam ja. Nadam se ja i nadam se ne bombastično. Ne bombastično, nego sa više lepih priča. Da, da bude zanimljivo. Bio ovo Goran Sinadinović iz Spoljnopolitičke redakcije, a mi sada idemo u Bon, u studiju Deutsche Welle, gde se nalazi Ivan Đerković. Ivane, zdravo. Sinoć je održana TV debata, jedina TV debata u predizbornoj kampanji, dvoje glavnih takmaca na parlamentarnim izborima u Nemačkoj, demohrišćanke Angele Merkel i socijaldemokrate Martina Schulza. Debate su relativno nova stvar za Nemačku. Kako su Nemci reagovali? Dugo očekivani TV duel tih dvoje glavnih kandidata za kancelara Nemačke Angele Merkel i Martina Schulza bio je manje duel, a više nekako dijalog među dosadašnjim, a kako stvari sada stoje i među budućim koalicionim partnerima. Prema anketama, Angela Merkel je pobednica. Ona je bila ubedljivija i simpatičnija, a Schulz je bio agilniji i bliži običnom čoveku. Tako su ocenili gledaoci nakon te emisije. Ali ono što smeta Nemcima jeste to što je u razgovoru dominirala spoljna, a ne unutrašnja politika. Uostalom, prvih 45 minuta, dakle, čitava polovina emisije otpala je na migracije, na odnose sa Turskom, nešto malo na Severnu Koreju. Angela Merkel je tu rekla da bi tu trebalo pronaći, da bi tu trebalo Evropska unija više da se angažuje. Otpalo je na krizu u Evropskoj uniji, a još manje je otpalo na penzije, putarine i probleme sa dizel automobilima. O obrazovanju, recimo, nije bilo ni reči. Dobro obrazovanje i nije u domenu savezne vlade, već pokrajina, ali nekako se očekivalo da će se njih dvoje o tome oglasiti. Iako bi trebalo da sumiram, onda u dve tačke. Pod jedan, bio je ovo duel koji neće mnogo uticati na glasače, i pod dva, razgovaralo se kao da je već sada jasno da će posle izbora 24. septembra Angela Merkel ponovo biti kancelarka, a Martin Schulz verovatno vicekancelar i ministar spoljnih poslova. Zorane? Ivan, izbori su za 3 nedelje, bez obzira na sve te priče. Vam aktivisti kucaju na vrata. Kako dolaze do birača? Ovde je uobičajena kampanja, bez preteranog uzbuđenja. Ima bilborda, ima plakata na banderama, ali sve to nije preterano. Ima i TV spotova, ali i to je gotovo nekako neuočljivo. Ima nešto više debatnih TV emisija. Stranački štandovi su na ulicama, uglavnom vikendom, kada ima više ljudi, može da se dobije blok, hemijska olovka ili balon za dete. Može i stranački program. A ubacuju nam i letke u poštanske sandučiće i ponekad pozvone. E sad, šta smo mi zanimljivo uočili? Stranke se sve više digitalizuju. Koriste prednosti modernih tehnologija. I evo kako to izgleda u praksi. Kampanju za CDU u Jeni. Ide od vrata do vrata. Hallo, so, wir sind von der CDU. Wir sind hier unterwegs im Viertel wegen der Bundestagswahl am 24. September. Demohrišćani su pred ove izbore ponovo otkrili klasičnu izbornu kampanju od vrata do vrata. Ljudi poput Golembijevskog imaju zadatak da što više birača posete kod kuće. Posle razgovora sa građaninom i kada se vrata zatvore, tek onda vadimo mobilni telefon, označimo u kojoj smo četvrti bili, tek tada možete da procenite reakciju, bilo pozitivnu ili negativnu. U ovom slučaju može se oceniti kao pozitivna. Onda sačuvamo informacije i ja dobijem 100 bodova, pa se onda ide na sledeća vrata.
Uz to prikupljaju se i statistički podaci, starost i pol birača i to koje su teme za njih posebno važne. Sve to ulazi u veliku bazu podataka. Softver također vodi aktiviste tamo gde se pretpostavlja da postoji veliki broj simpatizera CDU. Uz pomoć aplikacije imamo pregled kvartova koje želimo zajedno da posetimo gde je za nas najveći potencijal. Softver je razvila start kompanija Praxis na Ujeni i smatra se najsavremenijom varijantom. U razvoju su učestvovale sve glavne nemačke stranke. Programeri u Ujeni oslanjaju se na velike banke podataka kako bi ciljano došli do potencijalnih birača, a i sami skupljaju podatke. Za kampanje je naravno važno da može da se vidi šta mogu da postignu, sa kojim ljudima uopšte govorim, pa stoga naravno evidentiramo i statističke podatke anonimno. O temama koje su na neki način važne, o temama koje možda ljute ljude, gde se može ponovo otići i otvoriti dijalog. Analizirati podatke kako bi se pronašli i kontaktirali mogući birači, to je uobičajena praksa tokom izborne kampanje u Sjedinjenim Državama. Velike stranke ulažu milione da dobiju lične podatke od registrovanih birača. U Nemačkoj nije moguće koristiti lične podatke bez saglasnosti građana. Informacije o potencijalnim biračima ne smiju se povezati sa njihovim adresama ili čak imenima. Ono što nam je poznato iz Sjedinjenih Država da imamo pojedinačne informacije o vama, mnogo informacije do 5000 individualnih informacija, to u Nemačkoj ne može. Ipak, čak i anonimni podaci mogu biti veoma korisni onima koji za stranke planiraju kampanje. I aplikacija CDU pruža takve podatke u do sada neviđenoj meri. Njihovi programeri stvarni napredak vide u dijalogu sa biračima, čije želje sada mogu i da se čuju. Ivane, dakle, imate vrelu, kako bi se reklo, političku jesen, a da li imate onu pravu jesen u Nemačkoj ovih dana? Jesen samo što nije počela, lišće još ne opada, ali je hladno i ovde u Bonu bar sunčano. Ali ako bi smo otišli u neke od nemačkih diskonta, činilo bi nam se kao da je Božić. Naime, ovde su već počele prodaje tih božićnih slatkiša i kolača, recimo tradicionalni štolen. Jedino još fale oni čokoladni Sveti Nikola za poklon. Ivane, hvala ti. To je jedna od dobrih tema za neku od narednih emisija. Bio ovo Ivan Đerković iz studija Deutsche Welle u Bonu. Rekli smo, počela je škola u petak, ali danas je praktično prvi ozbiljan radni dan posle 2,5 meseca raspusta. Nije lako vratiti se u klupu, a neka deca se teže vraćaju u kolektiv. Kako da pomognete svom đaku da se brže vrati u školsku formu, to ćemo čuti u rubrici Nazdravlje od Ivane Božević. Domaći zadaci, učenje novog i obnavljanje starog gradiva, raniji odlazak u krevet i jutarnje buđenje. Tako izgleda povratak u školske klupe. Međutim, kako posle 2 meseca igre, spavanja i potpune razbibrige prebaciti dete na školski režim rada? Rešenje je u dobroj pripremi i postepenom prilagođavanju. Ono što je preporučljivo jeste da se ovih dana roditelji, pogotovo roditelji mlađe dece, prošetaju sa decom do škole i da to bude povod zapravo da se otvore one male i velike školske teme, da se priča o tome šta je dete mučilo, sa čime je prošle školske godine imalo problema, zašto. Bitno je ohrabriti dete, negde reći mu da je potrebno vreme, da se retko ko odmah uklopi, da u početku prati šta je to što učitelj i učiteljica traži i očekuje od njega, kako druga deca reaguju. Rečenicom kako je bilo u školi, tvrde psiholozi, nećete ništa postići. Dobit ćete kratki odgovor i tako ćete zatvoriti temu škola. Zato dobro otvorite oči i naćuljite uši. Treba ih pitati konkretna pitanja, razgovarati sa njima o nekim konkretnim temama, kako je bilo na tom i tom času, da li si odgovarao, šta te je profesor pitao i sve te, ta pitanja koja su onako opšte i jednostavno otvaraju dalje neke dublje teme. I deca imaju strah od nepoznatog, a naročito kada je reč o promeni škole i okruženja. Nemojte reći detetu, nemoj da budeš tužan, jer su tvoji drugari sa kojima si odrastao ostali u staroj školi, a ti ideš u novu. Nego uvažiti, zagrlite dete, reći žao mi je što se tako osjećaš, sad ćemo ovo zajedno da proguramo. Da biste doprli do deteta, izbegavajte određene rečenice. Nemoj nikad da pogrešiš, znači da nekako deca nemaju prava na grešku, bez obzira da li je u pitanju školski uspeh, učenje ili negde ponašanje. Znači tu roditelji nekad mogu da budu
previše strogi, previše kontrolišući i da zapravo od deteta im previsoka očekivanja, što onda stvara napetost, tenziju. Zbog svih ovih izazova, avgust je mesec kada psiholozi dečije klinike u Tiršovoj imaju više posla. Svaki dan u ovu ambulantu uđe oko 20 mališana i mladih. Među njima je i 17-godišnja Magdalena Nikolić. Pred svaku školsku godinu ova psihološka ambulanta je njena obavezna stanica. Najčešće se konsultujemo oko škole, načina na koji reagujemo u određenim situacijama. Pokušavamo da shvatimo gde pravim grešku, kako mogu to da ispravimo u budućnosti. Za novu školsku godinu i nove izazove Magdalena je spremna. Sada krećem u treću godinu, već sam navikla na profesore. Ne zaboravite da je škola važan deo života svakog deteta, jer mnogi mališani čak trećinu dana provedu u njoj. Setite se i sebe kada ste bili školarci i kako je škola uticala na vaš život. Zato razgovarajte sa svojim detetom, budite zainteresovani. Želimo vam uspešnu školsku godinu, oslobođenu od stresa. Danas na svakom koraku slušamo o startupima i preduzetničkoj revoluciji koja naročito pogoduje onima koji se razumeju u kompjutere. Naš današnji gost je u tom poslu u svetskom vrhu. Kompanija koja je osnovao pre nekoliko godina u Kaliforniji. Jedna je od najperspektivnijih u svetu. Ako ćemo da merimo po novcu koji su najznačajniji svetski IT investitori do sada uložili u nju. Kakva je slika svetske IT industrije i zašto veliki projekti uglavnom nastaju u Kaliforniji? Pričao sam pre nekoliko nedelja sa Nikolom Božinovićem, osnivačem kompanije Frame. Posao je počeo u garaži, a nije frontmen benda. Od ušteđevine je u Kaliforniji pre 5 godina pokrenuo startup sa samo 2 servera i 2 programera koji su radili iz Niša. U tom gradu se Nikola Božinović rodio i završio elektronski fakultet da bi krajem 90-ih otišao u Ameriku na doktorske studije. Od startupa njegova firma Frame stigla je do investicije vredne gotovo 30 miliona dolara. Oblast kojom se bavi je jedna od najbrže rastućih industrija u svetu. Reč je o cloud infrastrukturi, koja podrazumeva uslugu dostavljanja servisa umesto samog proizvoda. To znači da su svi podaci i aplikacije koji su neophodni korisniku dostupni u svakom trenutku na internetu. Njene usluge danas koriste mnogi IT giganti poput Microsofta, Autodeska, HP-a. Iako je Frame originalno američka firma sa bazom u San Francisku, deo posla obavlja se u Nišu i Beogradu. Upravo je put između ta dva grada Božinović prešao 96. godine kada je predvodio studentski protest protiv režima Slobodana Miloševića. Nikola Božinović, CEO Frame-a, odnosno generalni direktor Frame-a, sa nama, hvala što ste došli na RTS. Hvala na pozivu. Nikola, svi nastoje da zainteresuju investitore da dođu u Srbiju, recimo u Niš. Vi ste uradili obrnutu stvar. Otišli ste u Kaliforniju ne trbuhom za kruhom, nego da tamo otvorite firmu. Zar to nije naopako? Mislim da nije naopako. Postoji jedan ogroman trend digitalizacije, inovacije, informacijskih tehnologija i hteli da priznamo to ili ne, sedište toga je u Kaliforniji. U krugu od 50 km se nalaze Google, Facebook, Apple i maltene sve ostale firme koje dominiraju i po svojoj tržišnoj vrednosti i po onome kako utiču na dnevni život ljudi. Firme takve veličine ne bi uspjele da nisu napravljene baš na tom mestu, jer tu postoji jedna specijalna kombinacija znanja, najboljih univerziteta i kapitala. Ja sam u Ameriku otišao pre 17 godina da završim doktorat i nakon toga na istočnoj obali, doktorirao sam u Bostonu, otišao sam za Kaliforniju zbog toga što mi je to dalo najveću šansu da upravo ostvarim svoje ideje, samim tim privučem investitora, drago mi je da smo deo kompanije napravili u Srbiji. A zar nije to ciljenje malo previsoko? Pomenuli ste Apple, Facebook, znači sve firme koje vrede, ja mislim, ni jedna ispod dvocifrenog broja u milijardama. Trocifrenog, i to visoki trocifreni broj. Znači preko 100 milijardi vredi svaka. Neka je trka ko će prvi doći do trilion dolara, što se tamo kaže, to je 1000 milijardi dolara. Sve su one preko 500 milijardi dolara. Ja mislim da nije. I u stvari, ja mogu da ispričam iz svog ugla kako se moje razmišljanje menjalo. Ja sam prvih 26 godina svog života živeo u Nišu. Naravno, odatle je domet Beograd ili region.
Nakon prelaska u Ameriku i prvih 6 godina provedenih u akademskoj karijeri, počneš da razmišljaš na globalnom nivou, ali još uvek nemaš tu hrabrost i tu neku, taj neki možda čak i bezobrazni pristup da razmišljaš o dominaciji na svetskom nivou. I bukvalno moje preseljenje sa suprugom 2006. godine u Kaliforniju bio taj moment, jer kada u roku od mesec dana po mom dolasku tamo smo mi imali priliku sa mojom prvom kompanijom da se upoznamo u to vreme sa jednim malim startupom koji se zvao YouTube u tom trenutku, koji je imao 15-ak ljudi, mesec ili dva dana kasnije ih je Google kupio za 1,6 milijardi dolara. YouTube, svi znamo sad, dominira sam po sebi kao stand-alone kompanija bi bio vredan preko 100 milijardi dolara i za mlađe generacije, ja vidim to po svojoj deci. To je nešto što zamenjuje televiziju. Prema tome, kad jednom iz prve ruke vidite kako te stvari izgledaju, to vam daje i hrabrost i neku referentnu tačku. Šta je to što vi možete da uradite? A dobro, kad ste se sreli sa ljudima koji su osnovali YouTube, kako vam je to tad izgledalo? Pa, ja kažem, to je, na primjer, način na koji moje razmišljanje se menja. Kad sam se ja prvi put upoznao sa Steve Chenom, koji je jedan od dvojica osnivača YouTube-a. Koliki su oni bili tada? Kao oni su bili možda 20-ak ljudi, nalazi su se u San Mateo, gde je naš ofis, možda 100 metara od toga gde je naš sadašnji ofis, iznad jedne jednog restorana i to je bilo vrlo, da kažeš, neimpresivno. Nije kao da ste ušli sad u IBM ili Microsoft. Ali se videla energija, vidio se potencijal i oni su već u tom trenutku imali veći internet saobraćaj nego što ga je Google imao u tom trenutku. I to znači da ste vi po tome mogli da kažete ovo će da bude velika stvar? Pa jeste, ja se sećam da sam ja bio strašno impresioniran. Ali može da propadne? Pa može da propadne, naravno. Ja sam bio strašno impresioniran, sećam se došao kući, supruzi sam rekao, može da zamisliš kim sam se ja danas video. 10 godina kasnije, meni je Steve, imao sam priliku da ga mnogo još bolje upoznam, mi smo dobri prijatelji, imamo zajedno na letovanje i družimo se, igramo tenis i upravo je povezivanje s takvim ljudima nešto što vam da hrabrost kada on kaže to što ti radiš i to što, kroz što sam ja prošao je vrlo slično i ne treba ni po čemu da misliš da si sporiji ili gori od PayPala ili YouTube-a ili Facebooka u kojima je on učestvovan. On je bio jedan od osnivača i PayPala i Facebooka pre YouTube-a. Za svoju kompaniju ste prikupili više od 30 miliona dolara investicija od strane raznih investitora ili već kako se to zove. Je li to znači da u Americi stvarno pare leže na ulici? Apsolutno ne. Podići bilo kakvu investiciju od 500.000 dolara, od 100.000 dolara, nije ni malo lako. Možda iz mog ličnog iskustva opet teže je bilo naći prvog investitora koji će u vas da veruje u trenutku kad je vaša ideja samo nešto malo više od onoga što se tamo zove nacrtana na salveti, nego podići zadnju rundu od 16 miliona koju smo pre dva ili tri meseca zatvorili sa nekim od najvećih svetskih investitora. Amerikanci su, kao i svi biznis ljudi širom sveta, vrlo racionalni, vrlo zasnovani, vrlo zasnivaju svoje razmišljanje na činjenicama. To se isto menja kako vaša firma raste. Kad ste mali, i sve one kompanije o kojima smo malo pripričali, Google, Facebook, Apple, u nekom trenutku su one bile mnogo manje nego što smo mi sad. One se nisu samo materializovale sa svojih desetina hiljada radnika i dominacijom na svetu. Jednostavno, to je jedan proces. I u našem slučaju, ja sam po osnivanju kompanije prvi godinu dana samo finansirao firmu. Nisam ni tražio investitore. Prvo, to nije lako. A drugo, ako i tražite investitore toliko rano, morate da im predate veći deo vlasništva na firmom, što onda umanjuje vaš uticaj na to u kom pravcu će se firma razvijati. Prema tome, to je bio jedan proces gde smo posle godinu dana mi podigli 500.000 dolara. Na tome živeli sledeće godinu dana. Pa smo onda podigli 2,5 miliona. To je bilo 2013. Pa smo 2015. podigli 10 miliona dolara i pre dva meseca. Na osnovu čega ste podigli te pare? To vam je kao video igrica kad imate svaki sledeći nivo i onda dođete do nekog sledećeg nivoa. Čime? Šta ste to napravili da bi vas... Znači, na početku je, ako imate neku ideju, treba da ubedite nekog da je vaša ideja validna i da imate neki prototip proizvoda, da neko to može da vidi. To ne radi robustno, ne radi nekoj velikoj skali. Možda ne morate da imate ni mušteriju u tom trenutku, ali dovoljno da imate proizvod koji je proradio. U našem konkretnom slučaju to je bilo da mi možemo da pokažemo da aplikacija za koju vam danas treba jedna jaka
jaka mašina, jedan kompjuter, možete da izvršavate na bilo kom računaru, a da se aplikacija prebaci u cloud. Daću vam primjer, recimo AutoCAD ili Photoshop ili na kraju krajeva video animacija koja se pravi, ovaj softver koji vi ovde u studiju koristite za montažu, umjesto da njega izvršavate na toj mašini... Znači, ne moram da kupim skup kompjuter da bi to radilo? Možete imati kompjuter od $150. Koji na sebi nema ništa specijalno, ni memoriju, ni grafiku, ni procesor, ni ništa. Ni softver. Ni softver, apsolutno ništa. Jednostavno, sve se to prebaci u cloud, tamo to radi. Znači, na internetu negde. Da. Na internet. Pričat ćemo možda malo detaljnije o tome šta to znači. I to je, u stvari, ta neka revolucija prelaska na centralizovane sisteme. I kad ste pokazali nekome da to što imate zaista radi, oni su rekli ja ću da dam pare. Jeste, ali to ne ide tako lako. Znači, mi smo stavili cilj, treba će nam za sledeći godinu dana, vi morate da im objasnite koliko para vam treba, u što ćete ih uložiti i gde ćete da stignete za neki period, recimo godinu dana. I ja sam uspeo da skupim dva investitora koji su svako bio spreman da uloži po $75,000. Kad imate to neko osnovno jezgro, ljudi koji vas dobro znaju, i oni su investirani u vas. To nije samo dao sam vam lovu, nego se oni trude da vam aktivno pomognu. Pa su se onda oni rastrčali da skupe dodatne investitore. Jer to njima smanjuje rizik zbog toga što je manje verovatno će firma da propadne ako ima još ljudi. Znači, investitori nisu tu samo da vam daju lovu i da vas zaborave. Investitori postaju sastavni deo svog tima i zato je vrlo bitno, pažljivo birati investitore jer je to na neki način brak na duže staze. Što znači da niste odmah otrčali u dealership, odnosno prodavnicu Cadillaca da kupite auto? Apsolutno ne. I u stvari, ja znam iz ličnog primjera, dugo sam se i družio sa nekim od tih investitora, postoji milion signala koji vi šaljete kao osnivač kompanije investitorima kad od njih tražite novac. Ako se pojavite sa skupim kolima i ako se pojavite sa skupim satom i ako vam je prva stvar koju njih pitate je koliko će para biti odvojeno za vašu platu ili na kraju krajeva za plate. To nije dobar početak razgovora sa njima. I maltene, u startu ste sebi smanjili šansu ili skroz eliminisali šansu da dobijete investiciju. Postoji, kažem, milion signala od načina razmišljanja, od vaših liderskih sposobnosti, od vaše mogućnosti da se snađete u teškim situacijama i ta relacija ne nastaje u razgovoru od 15 minuta. To je nešto što se gradi tokom vremena i obično je savet mladim preduzetnicima da je prvi cilj vašeg prvog sastanka sa investitorima da dobijete drugi sastanak. Ne da podignete pare, nego dobijete drugi sastanak. A cilj drugog da dobijete treći. E onda, posle nekog vremena, naravno, postoji neka, da kažem, postoje nepisana pravila, koliko to dugo traje, to se neće razvlačiti godinama, ali svakako da najbolji investitori, i to je vrlo isto bitno, ima ljudi koji ne shvataju šta hoćete da radite, spremni su da daju pare. To je vrlo opasno uzeti pare od takvih ljudi, jer će se jednostavno u trenutku kad nešto ne krene onako kako ste idealno zamislili, oni da se uplaše da traže pare nazad, zavisi od toga kako ste strukturirali dilove. Znači, vrlo je bitno da investitori postanu sastavni deo vašeg tima. Ali oni, dakle, vas kontrolišu sve vreme. Dakle, oni vode računa da li ste vi kupili taj Cadillac ili niste i da li taj posao se razvija kako treba ili ne? I da i ne. Jednostavno, niko ne kontroliše i nemoguće je svaku stvar sad iskontrolisati, niti iko gleda naš bankovni račun. Ali traže nešto, da li su pare i očekuju nešto za uzvrat? Apsolutno, da, ali to se stvara kroz, u ranim fazama firme se stvara kroz jednu konstantnu komunikaciju i razgovor. To možda bude neformalna komunikacija, u nekoj fazi se formira upravni odbor firme. To se tamo zove board i taj upravni odbor se sastaje redovno, možda svaka dva ili tri meseca. I tu se na jedan malo formalniji način pogledaju rezultati kompanije, znači šta smo uspeli da napravimo od proizvoda u trenutku kad počnemo da prodajemo proizvod, koliko smo prodali, koliko nas koštaju ljudi i materijal. Tako da što firma, kako firma raste, tako i ta neka formalna kontrola postaje sve veća i veća. Između ostalog, zašto radi o mnogo većem parama, ja kažem. Mi smo dve godine funkcionisali na 500.000, sada funkcionišemo na mnogo većoj skali i što zbog regulatornih i finansijskih obaveza, mi ne možemo da to nekontrolisano radimo. Postoji revizija i sve ostalo, tako da ta firma prestaje da bude startup i postaje jedna veća kompanija. Zašto to sad sve nije moglo iz niša da se uredi?
Pa ja sam rekao, to je vrlo teško da uradite. Ako kažemo da je svet postao globalno selo, da se brzo stiže, da i na taj drugi, treći sastanak bi nekako uspjeli da dođete sa dva aviona. Pa prvo da vam kažem, nekim delom ovo jeste napravljeno iz Niša i iz Beograda. Mislim, mi smo prvi kod i prve linije koda napravili sa inženjerima u Nišu. Sad trenutno imamo preko 35 ljudi u Srbiji, između Niša i Beograda, i taj broj ljudi koji imamo ovde brzo raste. Ali to je teško uraditi iz Manchestera, to je teško uraditi iz Dallasa, to je teško uraditi iz Minnesota. Možda je moguće uraditi iz Njujorka i još par nekih gradova koji su ti centralni hubovi za tehnologiju, ali ako pogledate sve ove nove kompanije, pomenuo sam Facebook, pomenuo sam Uber, za koga su mnogi čuli, Airbnb, koji kompletno rastura jednu hotelsku industriju. To su kompanije koje su nastale u krugu od 20 ili 50 kilometara, baš zbog toga što je tamo ceo taj sistem razrađen, sve ide jako brzo i postoje, što je najvažnije, kritična masa ljudi koji znaju kako da kompaniju naprave, da eskaliraju i da ju uspešno izvedu do stanja krupne kompanije. Kad ste se selili u Kaliforniju, ste iznajmili kuću odmah sa garažom da biste krenuli iz garaža kao Jeff Bezos? Vrlo, vrlo blizu. Ja sam živeo sa suprugom prvi godinu i po dana u samom San Francisco i onda smo se 2007. Neposredno pre nego što smo dobili našeg prvog sina, preselili u predgrađe San Francisco i to jeste bila kuća sa garažom i u mom slučaju Frame jeste rođen. Mi se malo šalimo u okviru firme. Nisam baš držao kompjuter u garaži, nego sam ih držao u špajzu sopstvene kuće. I to je bilo mesto na kome je prvi Frame rođen pre 5 godina. Kad sam čitao o ovoj poslednjoj investiciji, spominjalo se i da ste angažovali nekoliko značajnih menadžera u kompaniji. Ono što je meni zapalo za oko kao svakom s ovog prostora je rečenica u kojoj je pisalo oni će raportirati, odnosno izveštavati direktora, odnosno CEO-a Nikolu Božinovića. Obično je obrnuto. Obično naši menadžeri moraju da daju izveštaje nekim stranim menadžerima. Kako ste se vi naučili na to da vam menadžeri koji dolaze iz ozbiljnih kompanija predaju izveštaje, odnosno vama raportiraju? Pa, to nije ništa specifično za našu firmu. Postoji jedan veliki trend zadnjih 10 ili 15 godina da se mlade kompanije najbolje razvijaju ukoliko ih vode osnivači firme. To je razlika u odnosu na razmišljanje od pre 15, 20 ili 30 godina kada su osnivači firme bili tu da pokrenu nešto, a onda su u nekom trenutku dolazili suit and ties, kako se tamo zovu, ljudi u odelima, kravatama, neki iskusni menadžeri i isterali klince, pod znacima navoda. Uspeh kompanija kao što su Google, koji dalje vode osnivači, Facebook, koji dalje vodi osnivač, i mnogih drugih, da li je reč o Nvidia ili Airbnb ili Dropboxu, to su kompanije koje trenutno dominiraju tom nekom digitalnom transformacijom na svetskom nivou, je naveo promenu razmišljanja gde se osnivaču kompanije daje jedna velika sloboda, gde se poverenje stavlja u to da će on, zbog svog konteksta i zbog svoje strasti na kraju krajeva, da uradi ono što je najbolje za kompaniju. Tako da su investitori vrlo otvoreni i podržavaju dovođenje iskusnog tima koje će podržati osnivača. Ali ciljio sam na nešto drugo. Mm-hmm. Zar ne kažu, pa da, ovo je neki lik iz Srbije, šta sad imamo mi njega da slušamo? Da vam kažem pravo. Znači, ja sam 26 godina živeo ovde, 17 godina u Americi. Ja sam, naravno, odavde. Ali vas ne prepoznaju tako tamo? Apsolutno ne. Ako pogledate, osnivači gomile kompanija u Americi su došli sa strane. Ja imam i američko državljanstvo, tamo sam dugo. Prema tome, mislim da se ni jednog trenutka, ne kažem milisekunde, na mene ne gleda kao na Srbina koji je tamo neki dođaš. Ja sam jednostavno tamo... Poslodavac? Apsolutno. Koliko se taj menadžerski pristup u Srbiji i u Americi razlikuje? I da li bi bilo dobro kada bi Srbija prihvatila američki princip ili ne? Pa, mislim, ja imam dosta informacija o tome kako stvari ovde funkcionišu, naročito što se tiče tržišta, programera i inženjera, jer je to nešto što nas interesuje. Mislim da bi za Srbiju bilo jako dobro kad bi mi uspeli da privučemo ljude sa drugih strana koji bi onda došli ovde i da onda njima damo jednu otvorenu šansu i našim ljudima ovde i ljudima koji dođu sa strane da se pokažu. Amerika je po tome... Ali da rade u srpskim kompanijama? Apsolutno. Ja mislim da je otvorenost najbolji primer, najbolji princip
transparentnost, otvorenost, to je nešto što se mi trudimo da primenjujemo kod nas u kompaniji, jer, se kaže, ni po babu, ni po stričevima. Jednostavno, rezultati vašeg rada, vaša energija i onoliko koliko doprinosite će da utiče na vaš razvoj. Mislim, u Americi to važi ne samo za kompanije, nego i na državnom nivou. Vi znate da je Schwarzenegger bio guverner Kalifornije. Ali tu kad ste to spomenuli, moram da vas pitam koliko politika utiče na biznis u Americi? Vrlo malo. Da kažem, nimalo. Jedino može da utiče kada se bavite biznisom sa nekim, kako se kaže, javnim servisima. Znači, ako hoćete nešto prodajete američkoj vladi, i to opet nije neka politika, to je samo jednostavno malo više pozicioniranja. Nama je preko 90% poslovanja usmereno na komercijalni sektor, tu politika ne igra apsolutno nikakav uticaj. Donald Trump je pozvao bio lidere Silicijumske doline kada je stupio na dužnost da se dogovore o tome u kom pravcu će ići Amerika, digitalna Amerika. To nije baš najsrećnije se završilo, ali da li misli da je u Srbiji potreban jedan takav sastanak? Da li je vas neko zvao iz bilo koje vlasti da vas pita šta mislite o planovima za digitalizaciju i uopšte za okretanje IT sektoru? Ja imam relativno male kontakte sa ljudima u našoj vladi. Ja mislim da su oni otvoreni po onome što ja znam. Mislim da je naročito nova administracija sa premijerkom Anom Brnabić i ljudima oko nje u svom i ekspozeu i u svom prethodnom radu jasno stavila svima do znanja da je to jedan od njihovih prioriteta. Ja sam spreman, kao siguran sam i puno drugih ljudi koji vode kompaniju inostranstvo s nekim poslovanjem ovde, da pomognemo i svojim savetima. Samo, opet, moj dan je vrlo aktivan. Srećo vremenska razlika omogućuje noću da pomažete. Pa, mislim, dan ne znači 8 sati radnog vremena, kada ste neko ko je aktivno uključen u kompaniji, u radu kompanije. Ali dobro, da li biste došli na sastanak i da li rekli ovo je dobar pravac, ovo nije dobar pravac sa ovim svojim iskustvom? Naravno. Mislim, i to sad opet, i taj dolazak, nama se svet smanjuje. Možemo to da uradimo i preko video linka. Ja bi naravno došao, ali mislim da je malo... Pa evo, sad ste tu, recimo. Sad sam tu... Ali da vas pitam, da ubrzam malo. Da, ne za večeras, neću ja to da radim, ali ovde se postavlja pitanje, pošto je vlada stavila digitalizaciju kao jedan od prioriteta, pa je onda bila rasprava da li nam je važnija kanalizacija. Šta biste vi rekli kad bi vas neko stavio pre takvu dilemu? Važnije nam je infrastruktura obična, a ova digitalna biće jednog dana. A mislim da tu nema nikakve razlike. Apsolutno su nam prioriteti jedno i drugo. Mislim, ne možemo da se bavimo nadgradnjom ako nemamo osnovu. Znači, neka infrastruktura je neophodna. Ali za suštinu održanja društva, mislim da je digitalizacija apsolutno neophodna, apsolutni prioritet. Znači, te dve stvari ne bih stavljao jedno iznad druge, potrebno nam je jedno i drugo. Stvari se toliko brzo kreću. Daću vam jedan primer, bukvalno od sinoć. Elon Musk, kao deo nečega što se zove fondacija za otvorenu veštačku inteligenciju, OpenAI, je sinoć objavio da je po prvi put veštačka inteligencija uspela da pobedi najboljeg igrača videoigrica u nekoj igri Dota 2. Šta to znači? Da je kompjuter sada sam sebe u stanju da nauči. Kako da gleda šta se na ekranu dešava, da upravlja mišom i tastaturom i to u igri koja zahteva intuiciju, koja zahteva predviđanje, koja ima sve one ljudske neke osobine. To se desilo svega godinu dana nakon što je Google napravio veštačku inteligenciju koja je pobedila najboljeg igrača u igri Go. A pre toga je Deep Blue, čuveni IBM-ov kompjuter, pre 20 godina pobedio Kasparova. Da, ali vidite šta se dešava i koliko se brzo te stvari tražio, kaže. Elon Musk je tu tražio da se reguliše. Baš tako, baš tako. Ali hoću da vam kažem, to je brzina kojom se stvari menjaju. Trebalo nam je 20 godina da dođemo od šaha do Goa, godinu dana da dođemo do Goa, do najkomplikovanije video igrice. I upravo je zato trenutak... Znači da vas plaši mogućnost da kompjuteri postanu inteligentni i kreativni od ljudi. Apsolutno. E sad, mi možemo da se bavimo i treba da se bavimo kanalizacijom, ali moramo da shvatimo da je na nekom globalnom nivou trendovi su takvi i da mi moramo da imamo deo svega toga. Da se ne bi dogodilo da jednog dana umjesto za Nikolu tražim posao od kompjutera. Da on bude gazda. Mi moramo da budemo, najvažnija stvar je kad pravite kompaniju, nije šta u tom trenutku možete da uradite, nego da li je vaša organizacija spremna da se prilagodi promenama. Ali da se vratim na Srbiju. Ima li u Srbiji dovoljno informatičara i što uopšte znači informatičar po vama? Pa, naravno da nema. Nedovoljno informatičara i u Americi i u Kini.
A u Srbiji je deficit toga, ja bih rekao, jako veliki. Ono što je pohvalno, to je da, na primjer, ja sam se sreo sa dekanom Niškog elektronskog fakulteta pre par dana i čujem da je broj upisanih na elektronski fakultet duplo veći nego pre 10 ili 12 godina, kada je bila navala na neke menadžerske profile. Sad je ono to iznad nivoa onoga što smo imali 90-ih. To je za svaku pohvalu. Sad to treba da se isprati nekim promenama i stalnim. To nije jednokratna promena. To je jedno prilagođavanje programa koji će svake godine da uči nešto novo, nešto što je aktualno. Ali šta biste rekli kada vam neko kaže informatičar? Šta, ko je ta osoba? To je verovatno široko nešto. To je neko ko može da se, apsolutno, to je neko ko može da se snađe u ovoj digitalnoj ekonomiji, ko zna da razmišlja, koji je upoznat sa trendovima, sa tehnologijom. To ne mora da bude neki samo programer koji kuca kod. To može da bude neko ko će biti, kako se to zove, project manager. Znači neko ko će koordinisati između kupaca, prodaje i programera. Šta bi bio signal za vas da je Srbija ozbiljna u toj nameri? Da se digitalizuje i da krene u tom pravcu? Po čemu biste, kad pogledate kao taj neki investitor, rekli sad ovo znam da ste ozbiljni? Pa iz mog prostog ugla to je kad ja jednostavno ne bi morao da sa timom Frame-a ovde u Beogradu ulažem ogroman napor da zaposlimo ljude. To znači kada bi imali toliko mnogo ljudi koji se ovde bave tim tehnologijama, da bi mi mogli da zaposlimo sve one koji su nam potrebni. Mislim, mi trenutno imamo otvorenih 20 ili 30 radnih mesta u Beogradu, isti toliki broj u Nišu i jednostavno možemo da zapošljavamo brzinom koje nam tržište dozvoljava, to znači, koliko tih ljudi ima. Ako bi se neko pojavio vama kucu na vrata i rekao ja sam dobar u tome i tome i to vam treba, odmah biste ga zaposlili? To ne samo i apsolutno. Ne samo ja, nego ja znam da je identična situacija sa top IT kompanijama u Beogradu, Nišu, Kragujevcu, Novom Sadu. Jednostavno, strašan je deficit ljudi koji mogu da se uklope u tu svetsku IT ekonomiju. Odrasli ste u gradu elektronske, mašinske, tekstilne industrije, ali sem duvanske, nijedna u Nišu više nije značajna. Jel vas pitaju sugrađani u Nišu, Nikola, kako da Niš ponovo postane industrijski grad? Ti si tamo u tom San Mateu, u centru dešavanja, valjda znaš nešto. Pa znam, i odgovor nije lak. Mislim, odgovor ne postoji lak odgovor. Ja sam svoje sinove provezao i pored elektronske industrije. Ja se sećam, oba roditelja su mi radili u elektronskoj industriji. Tamo je parking bio prepun, znači sa 5 ili 10 hiljada automobila. Ljudi koji su dolazili to, sada izgleda jednostavno tako kako izgleda. Izgleda kao jedan prazan parking zarasta u travu, nažalost. Tu je posao tražilo i dobilo jako puno ljudi. U tom trenutku je naša ekonomija bila tu negde gde i neka srednjeevropska ekonomija. To objektivno danas nije slučaj. Mislim, to je dobro, realno. Dobro, šta je rešenje? Da li ste sad sliku koju znamo? Šta biste preporučili da se radi? Rešenje je promena dosta stvari. Pomenuo sam promena obrazovnih programa. Način na koji se stimuliše preduzetništvo, način na koji se vidljivost onoga što su u Srbiji radi i ostvaruju inostranstvo. Ali to o čemu govorite, to je minimum 5 godina, verovatnije 20. Nije ni Rom sagrađen za jedan dan. Rim. Rim. Dobro, i za kraj da vas pitam. To je bilo na engleskom. Da, dobro, Rom, vidim da mešti ta dva sveta. Da. U šta biste vi investirali u Srbiji? U tehnologiju. U timove slično onome što ja radim, i to iz više razloga. Prvo, što mislim da je to nešto što može da se najbrže napravi, iako to ne može da se napravi za jedan dan. Može da se napravi za 5 godina ili 10 godina, ali to je nešto za što imamo potencijal. I drugo, ja sam neko ko je vrlo racionalan, ja obično se trudim da ostanem u svetu koji dobro razumem. Ja IT sve dobro razumem i ne bih se usuđivao da sad ulažem u modu ili poljoprivredu ili nešto treće. Naravno, imamo poljoprivredu kao neki adut. Ja mislim da između IT i poljoprivrede to nije toliko daleko od onoga što... A može da se digitalizuje poljoprivreda pa da bude apsolutno jako dobro? Može. Apsolutno može. I samo mi recite, da li nam fali vremena ili nam fali strpljenja? Pošto bismo sve hteli što pre da se uradi, a neke stvari zahtevaju strpljenje. Fali nam, mi nemamo vremena... Ili nam fali para. Mi nemamo vremena za čekanje. Fali nam, ajde, reći ću ovako otvoreno. Znači, fali nam strpljenja, a s druge strane fali nam i upornosti. Jer mi sve hoćemo da uradimo za jedan dan, a kad razmišljamo o tome šta možemo da uradimo za jednu godinu ili za 5 godina, lako se predamo. Prema tome, ja mislim da je potrebno da imamo visoke ciljeve, ali je potrebno da shvatimo da ciljevi ne mogu da se ostvare za dan, nedelju ili mesec. Znači, jedan kontinualni rad je ono što će da nas dovede do rezultata. Nikola, hvala vam. Bio ovo Nikola Božinović, CEO kompanije Frame.
U Berlinu je tokom vikenda održan najveći evropski, možda i svetski sajam kućne tehnologije IFA. Ekipa E-Story bila je tamo, tokom nedelje ćemo čuti malo više o novitetima, a danas ćemo videti mali pregled onoga što se tamo događalo. Godinama unazad, IFA važi za vodeći svetski sajam tehnologije i potrošačke elektronike. Razloga za takvu tvrdnju ima na pretek, od posećenosti i ubedljivo najvećeg prostora namenjenog za izlagače, pa do činjenica da se kongres tradicionalno održava pred najuzbudljiviji kvartal u godini i da je lokacija grad koji po mnogo čemu odskače od drugih evropskih metropola – Berlin. Ovogodišnji sajam je, slobodno možemo reći, bio za klasu uzbudljiviji od nekih prethodnih, ponajviše zbog veoma šarene ponude i neočekivanih pravaca poslovanja kojim su neki proizvođači krenuli. Tako je Lenovo premijerno predstavio ne jedan, već dva headset uređaja za doživljaj izmenjene, to jest virtualne realnosti. Kineska kompanija je već neko vreme fokusirana na mlađu populaciju i polje zabave, ali kako predstavnici Lenova tvrde, putem headset uređaja korisnici će od ove jeseni moći ne samo da se mačaju sa Darth Vaderom, već će biti u prilici i da upravljaju ogromnim brojem aplikacija koje sa sobom u paketu donosi Microsoft Windows 10 operativni sistem. Kao što možete pretpostaviti, u kompletnu saradnju je uključena i kompanija Intel. Još jedan azijski gigant, LG, predstavio je veoma bogat portfolio različitih tipova uređaja. Tako su na ogromnom štandu Hale 11 posetioci imali prilike da se upoznaju sa kućnim aparatima poput pametnog usisivača, frižidera i veš mašine sa duplim bubnjem koja pruža dva pranja garderobe istovremeno. Televizori najnovije generacije, među kojima su se posebno izdvojili oni sa bendabilnom tehnologijom, su i ovoga puta zaokupirali najveću pažnju. Gejmeri su testirali najnovije monitore, a V30 sa OLED ekranom je potvrdio da se LG opravdano nalazi i među vodećim proizvođačima pametnih telefona. Kad smo već kod džepnih prenosivih uređaja, možda i najzanimljivije rešenje došlo je od kompanije Sony, koja na tržište izbacuje ZX-1, telefon opremljen 3D scan kamerom. Huawei se na ovogodišnjem sajmu odlučio za manje nametljiv nastup te se fokusirao na predstavljanje najnovijeg Kirinovog čipseta. Prava poslastica s njihove strane stiže nam za nešto više od mesec dana u sklopu zasebnog događaja koji će se održati u Minhenu. Asus je pored ultratankih laptopova promovisao i svoj headset za doživljaj virtualne realnosti i po svoj prilici predstavljaće ozbiljnog konkurenta na tržištu kada je ova tehnologija u pitanju. Priču završavamo sa nastupom kompanije Samsung. Note 8 je zvanično predstavljeno u velelepnom berlinskom tempodromu, ali dodatnu pažnju posetilaca izazvali su i neki drugi uređaji. Kako oni kućni poput zvanično najbrže veš mašine na tržištu, tako i oni prenosivi za svakodnevne aktivnosti van kuće. Samsung je i ovoga puta ozvaničio saradnju sa drugim brendovima i proizvođačima, tako da su nam i za ovu jesen pripremili dosta toga interesantnog. Krajnji zaključak je da je IFA kongres u velikoj meri opravdao očekivanje i po mnogo čemu iznenadio više stotina hiljada posetilaca iz celog sveta. Ponuda uređaja je bogatija nego ikada i to po pristupačnim cenama za krajnje korisnike. Upravo su oni, svojim željama i zahtevima, odigrali ključnu ulogu u kreiranju i realizovanju brojnih projekata, a vodeće kompanije su ponovo pametno oslušavale predloge i sam finiš trke u 2017. godini učinila je dodatno zanimljivijim. Toliko u prvom satu, a evo šta nas očekuje u drugom. Kako se brineš za... Gde je najstarija radnja za pravljenje kajaka i kanua u Srbiji i šta su pravili za Tita? Kako protiče evropsko prvenstvo u košarci? Predstavit ćemo vam knjigu koja pomaže deci sa teškoćama u čitanju, ali i drugima da ih razumeju. U fokus grupi gošće su nam mlade stonoteniserke Srbije, šta je tajna njihovih odličnih rezultata i zašto se o njima ne priča više. Mi vas pozivamo da nam svoje predloge i primedbe šaljete na našu e-mail adresu takostojestvari@rts.rs. Ako nam se obraćate Twitterom, stavite onaj hashtag takostojestvari, imate ga na ekranu.
U subotu je u Kragujevcu počeo festival Duo drame. Duo drama je Zlatno doba imala pre 200 godina. To je pozorišna predstava sa dvoje glumaca na sceni. Poslednjih godina ponovo je popularna, a kakve duo drame su prisutne na festivalu, pitam Zoricu Kovačević. Zorice. Zorane, duo drama u Topoli, u mestu koje nema pozorište, ali ima zaljubljenike u teatar, pa je septembar u znaku pozorišne igre. Dovitljivi su Topolci, mi smo sinoć bili tamo. Oni su posvećeni kulturi, pa su malu scenu u bioskopu prilagodili pozorišću. Scena je mala, ali je pozorišna igra i užitak su neizmerni. Sinoć su pred punom salom zaigrali Mina Lazarević i Ljubomir Bandović u Supi od Kanarinca po tekstu Miloša Radovića, a u režiji Staše Koprivice. Inače, na ovom festivalu u konkurenciji za nagradu 5 duodrama. Festival duo drame u sebi ima nešto što je najvažnije za glumu, a to je partnerstvo, to je zajedništvo. Upravo to partnerstvo i zajedništvo biće jedan od osnova u kojem ćemo vrednovati repertoar ovog festivala, naravno iskorake u glumačkoj igri i inovacije koje će nam sigurno podeliti ove predstave. Pre 4 godine festival su pokrenule dve dame, Lidija Vidmar i Snežana Marinković. Snežana je naša gošća. Uz čestitke što eto festival traje 4 godine i postaje prepoznatljiv, recite sa kakvim idejama ste krenuli, a šta se od toga ostvarilo? Pa krenuli smo sa idejom da jedan takav kulturni nivo, umetnički pre svega, dovedemo i približimo našim Topolcima. Postojala je želja svih koji su mogli da pomognu i onda smo krenuli uz pomoć Igora Đorđević, prvaka drame Narodnog pozorišta koji je Topolac, koji je jedan od osnivača festivala, smo uspeli da dovedemo eminentne glumce, reditelje i dramske pisce iz srpskog glumišta. To postoje prepoznatljivo. Svi iščekuju s nestrpljenjem. Topola živi za tih nedelju dana u septembru. Da, Topola se raduje takvom kulturnom događaju. 7 dana se samo govori o festivalu. Svi su tu da pomognu, da to prođe što bolje, da uživamo što više u tome. I sve više je medijski propraćeno i sve više je prepoznatljiva. Pa se nadamo da ćemo uskoro da postanemo i međunarodni festival. Krenuli ste vrlo skromno, ste gotovo beznačajnim budžetom. Kako se sada finansirate? Krećete, kažete, u međunarodne vode? Pa, finansiramo se iz budžeta opštine Topola, koja je pokrovitelj ovog festivala, i od naših sponzora, naših dobrih Topolaca. A morat ćemo da povećamo još malo budžet ako krenemo u međunarodne vode. Ja vam se zahvaljujem, uživajte u pozorišnoj igri. Očekujemo da čujemo ko su nagrađeni. Recimo još i to da na ovom festivalu, dakle, biraju se najbolja muška, najbolja ženska uloga, Grand Prix festivala, a i publika će izabrati svoju predstavu. Dakle, Zorane, tako stoje stvari sa pozorištem u Topoli. Zorice, hvala. Zorica Kovačević je bila ovo, javljala se iz Topole. A šta se zanimljivo događalo u sportu tokom vikenda, to će nam reći Goran Stepić, moj kolega. Gorane, hvala ti što se ovde, da krenemo odmah od odbojke. Jer to je... Da krenemo u drugi razred, pošto je ova druga sezona. Treći razred. Nismo ponavljači. Dobro. Dakle. Da, krećemo od odbojke, od uspeha, velikog uspeha naše reprezentacije. Zašto to govorim? Osvojili smo bronzu na evropskom šampionatu, budući da smo poslednje medalju na evropskim prvenstvima osvojili 2013. Pre toga je bilo zlato 2011. Mislim da je ovo odličan rezultat za ovu generaciju selektora Nikole Grbića. Pobeda nad Belgijom rezultatom 3-2 u setovima. Evo, gledamo neke poene i vidjet ćemo kasnije taj završni poen u ovoj borbi za bronzu. Belgijanci su se pokazali
kao čvrsta ekipa, kao uigran tim sa dosta iskustva. Međutim, ono što je veoma važno za reprezentaciju Srbije jeste da smo na tom psihološkom polju ipak dobili tu bitku, da naši nisu klonuli duhom i kada su bile te neprijatne situacije, za razliku od onog polufinala protiv Nemačke, kada smo videli te neželjene padove, ovoga puta su naši ipak bili mentalno čvrsti, samouvereni i uspeli su da stignu do pobede. Nije bilo lako, samo podsjetnik kako je to izgledalo po setovima, 25-17, prvi set za našu reprezentaciju, potom Belgijanci dobiju drugi set 25-22, zatim i treći set dobija Belgija 25-19, onda 25-22 za Srbiju u četvrtom i u petom učućem setu videli smo taj završni poen 15-12. Ono što je još značajno za srpske odbojkaše jeste da je Srećko Lisinac proglašen za najboljeg blokera evropskog prvenstva. Naši momci stižu danas u 14 časova, imaće konferenciju za novinare na aerodromu Nikola Tesla i meni će biti zanimljivo da čujem šta će reći Nikola Grbić, budući da je on imao dosta problema kada je došao na mesto selektora, mnogi su i osporavali njegovo znanje, nije bilo rezultata. Podsjetit ću gledaoce da mi nismo učestvovali na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro kada je reč o muškoj odbojkaškoj reprezentaciji. Propustili smo jedno veliko takmičenje, igrali smo dobro u svetskoj ligi i Grbić se nadao da je konačno možda stigne jedna značajna medalja i evo došla. I stigle, mada ostaje žal, imali su dve meč lopte na utakmici sa Nemačkom. Da, dakle, moglo je da bude barem srebro. Jeste, ali eto, Nemci barem nisu stigli do zlata. Izgubili su u finalu od Ruse rezultatom 3-2, ali sigurno da je Srbija mogla da se nađe u finalu i zasluženo bi bilo. Podjednako kao i Nemačka, ako ne i malo više. Prva je imala te neiskorišćene meč lopte. Druga stvar koja nas okupira i okupiraće nas večeras, to je meč košarkaški sa Turskom. Da, ljubimci nacije košarkaši pored odbojkaša svakako. Nemoj vaterpoliste da preskoči. Dobro, nećemo vaterpoliste zaboravimo, ali evo sad, budući da su odbojka i košarka u prvom planu i nekako znamo da postoji za košarkašku reprezentaciju jedan specifičan sentiment. Adu Turske u Istanbulu, pa predlažem da ga čujem. Oni i odatle vuku i crpe tu energiju, snagu i toliko trčanja i, kako Milan kaže, up tempo utakmica, dosta udvajanja, dosta presinga, moramo da budemo jako pažljivi sa loptom, da dođemo do naših stvari, da ne izlazimo iz naših okvira. Dobro, i da budemo realni, budući da Đorđević nije mogao da računa na 7 igrača koji su osvojili olimpijsko i svetsko srebro. Ovo je potpuno drugačija ekipa. Ali primećuje se, znači nema tih igrača koji zaista nosi igru, ali se primećuje da postoji jak timski duh i da igraju stvarno. Mislim da je to Adu Srbije u kojem god sastavu igrala. Jednostavno, postoji veliko poštovanje prema selektoru. On ima energiju koja je potrebna, ima žicu za trenera, definitivno ume da napravi atmosferu i nekako to izgleda relaksirano u igri. Svi se uvažavaju, međusobno je sad, jeste problem što tu nisu glavni igrači, naši kreatori, individualci, ali i ovi momci su pokazali da su borbeni i nadamo se da će imati taj atom snage više večeras i uspeti da pobede. U futbolu su srećom tu svi glavni igrači, reprezentacija otputovala Zirsku, ili tako? Jeste, futbol nas je obradovao. Mislim da ovi rezultati u svetskom prvenstvu ipak govore koliko srpska javnost želi da vidi fudbalsku reprezentaciju na velikom takmičenju posle toliko godina. Imamo odličnu poziciju, prvi smo u grupi, pobedili smo Moldaviju u poslednjoj utakmici u Beogradu rezultatom 3-0 i sada nam predstoji, mnogi kažu, i ključna utakmica u Dublinu protiv Republike Irske, još su, ne računajući taj meč koji je utorak, još dva kola do kraja. Tako da ukoliko Srbija ostvari tu pobedu, bit će veoma blizu na korak do plasmana na svetsko prvenstvo u Rusiju sledeće godine. Irci su drugoplasirani u našoj grupi, imaju dva boda manje od Srbije i ako pogledamo i te pozicije, zaista to jeste derbi grupe i nadam se da će naši imati efikasnu igru, da neće škripati ni u napadu ni u odbrani i da ćemo uspeti da nekako se izborimo sa tim irskim temperamentom i njihovim načinom igre. Znamo dakle, dve večeri sporta ćemo imati danas i sutra. Je li tako? Prenos sad od 20:45 sutra. Da ovaj sportski blok završimo sad sa najbržim sportom.
sa Formulom 1, da. U centru pažnje su biciklizam, trka oko Španije i Formula 1. Zašto Formula 1? Odabrali smo pregled dešavanja sa trke za veliku nagradu Italije. Zato što je došlo do promjene u generalnom plasmanu vozača. U Monci, u čuvenoj Monci, je pobedio Britanac Lewis Hamilton u bolidu Mercedesa. Drugu poziciju u Monci osvojio njegov klubski kolega Valtteri Bottas, dakle odličan rezultat za ekipu Mercedesa, dok je treći bio vozač Ferrarija Sebastian Vettel. I upravo je Lewis Hamilton ovim triumfom izbio na prvo mesto i promenjen je, dakle, poredak vozača u generalnom plasmanu, tako da je to nagovešte da ćemo verovatno do kraja sezone gledati uzbudljivo nadmetanje. Sljedeća trka je 17. septembra, velika nagrada Singapura u pitanju. Korane, hvala ti po običaju za ovako iscrpan pregled sportskih događaja. Hvala i tebi, vidimo se još. Jeste, naravno, Goran Stepić, ovo bio moj kolega iz sportske redakcije. Ne znam koji se grad smatra prestonicom srpskog veslanja, ali Apatin svakako rodno mesto, barem za čamce, kajake i kanue. U jednoj tamošnjoj radionici napravljeni su prvi pre 70 godina, a pravi ih i danas. Kako se ta tradicija održava i kako su čamac pravili za Tita, to ćemo čuti od Jelene Petrović. Kada je Matija Ljubek svoj kanu parkirao u Apatinu, svi mešteni već su znali kuda se zaputio. Po novi čamac odlazio bi u najstariju apatinsku radionicu. Ovo je mesto na kome su prvi put u tadašnjoj Jugoslaviji napravljeni prvo drveni, a potom i plastični kajaci i kanuji. Ova radionica je počela da radi u proleće 1945. godine i tada je paralelno rađena na osnivanju kajak kluba i radionica je počela da proizvodi kajake po konstrukciji Tomin Zlatoja, koji je bio konstruktor i graditelj tih prvih kajaka. Kako da napravi novo plovilo, deda Zlatoju su otkrili Nemci. Bio je otac i majka jugoslovenskog kajakaštva. Mislim, svi znaju, kad kažete Apatin i Savska 2, vi ne morate reći kod koga idete. Oni svi znaju iz tog sveta da idete kod Zlatoje. Prošlo je više od dve decenije od smrti konstruktora prvog srpskog kajaka. Zanat i radionicu ostavio je najboljom učeniku. Za ovaj zanat sam se zanicao tako što sam, da kažem, maltene odrastao neposredno u komšiluku i ovdje su se uvijek skupljala deca i nosili kajake i to je bio onda u to vreme izuzetno atraktivan sport. A pošto je kajak klub bio u privatnoj kući, tako sam osjetio prvi put i mirise tih kompozitnih materijala. I pošto sam bio, da kažem, dosta vešt, onda sam počeo raditi popravke kajaka. I evo već pet decenija uči zanat. U ovom delu Srbije ostao je jedini koji zna da popravi i napravi kajak ili kanu. Tu nema toliko teških poslova. Ima dosta, da kažem, ugrađenog iskustva. I treba dosta živaca, jer to je dosta pipav posao. Jer i takmičarski kajak je ograničen sa težinom od 12 kg. Sve mora biti dozirano i mora biti usklađena težina kajaka i onda to traži i preciznost u radu i precizno doziranje materijala i ugradnju. Kako su se menjale olimpijske norme za kajak, menjao se i njegov zanat, ali i dalje radi po uputstvima svog učitelja. Ovdje je proces potpuno okrenut na opačke. Znači, prvo nanosimo boju, sve radi se, da kažem, u rikverc. Prvo se nanosi boja, vidite da je ovdje nanešena boja na kalup. Onda se slažu slojevi kompozita koji, da kažem, u jednom vremenskom intervalu očvrsnu i budu tvrda forma, znači iz tečne, polutečne ili fleksibilne forme prelaze u čvrstu formu. Onda se, kad se završi proces armiranja, sastavljaju se delovi. Sedam dana mu je potrebno da napravi jedrilicu, ali se desi da ona nikada ne bude prodata. Ovo je rečno-jezerska jedrilica jedinstvena u svetu. U ovoj radionici nastala je 1968. godine i na njoj do danas ništa nije rađeno. Zato se nahvatala poprilična prašina. Ovdje u Apatinu kolaju nezvanične priče da je bila namenjena Titu. Posle njegove smrti trebalo je da je preuzme jedan od njegovih admirala. Ali izgleda da je ipak sudbina ove jedrilice da ostane u ovoj radionici. I nisu samo Titovi admirali i trofejni sportisti bili mušterije. Fotografije svedoče o tome da je ovo mesto i svojevrstan muzej istorije jugoslovenskog kajakaštva.
pošto je u komšiluku radionice bio dom, to su deca domci, znači uglavnom deca bez roditelja ili deca koja su došla sa strane. Ovde u radionicu su dolazili na praksu, uglavnom stolari, ali su usput obučavani i da prave školske kajake da bi se širilo kajakaštvo. Neki su obučavani za trenere, drugi su pak, da kažem, imali, što kažu u šali, političku funkciju. Oni su učeni kako da osnuju kajak klub kad dođu u svoje mesto. I sve njih danas opslužuje Nenad. Kako samo Vojvodina ima više od 600 km plovnih puteva, veruje da vreme kajaka i kanua tek dolazi. Brine ga jedino što nema kome da ostavi zanat, baš kao što je to učinio deda Zlatoje. Tokom leta kosa nam je na priličnom stres testu. Izlažemo je jakom suncu, potapamo u slanu, slatku vodu češće nego što to činimo inače. Povratak sa odmora je vreme da se kosi malo više posveti pažnje, o tome nam govori današnje protezanje. U rubrici protezanje danas se družimo sa našom stalnom stručnom saradnicom Brankom Milević, stalnom kada je u pitanju nega, lica i tela. Ovoga jutra akcent stavljamo na kosu, imali smo izuzetno toplo leto, svi znamo koliko su visoke temperature štetne kada je u pitanju i naša lica i tela, boga mi i kosa. Šta je to što možemo da uradimo da povratimo svežinu i sjaj naše kosi, a da pritom nekako, ako je moguće, uštedimo i vreme i novac? Dobar dan, hvala na poseti. Ovog puta ću predložiti jednu jako hranljivu masku koju imamo u svakom slučaju svi kod svoje kuće. A sastoji se samo od jedne kocke kvasca koju ćemo malo izdrobiti. Znači, izdrobit ćemo. U to ćemo dodati jednu kašikicu, možda dve, vidjet ćemo koliko će nam trebati meda. Dobro. E, onda ćemo to sjediniti. Kvasac je inače bogat vitaminom B. Tako je. Nisam znala da se koristi za kosu, a znam da postoje neke maske koje koriste kvasac. Da. Pa, kvasac je jako dobar i kosa sa kvascem dobija veliku količinu proteina, vitamina i minerala. I jako je dobro za koliku svake dlake. Kosa postaje sveža, onako baš sunasta i zdrava. Znači, stvarno je oporavi ovaj kvasac. Kad dođe do fermentacije kvasa, to se jako brzo desi, posle 5 minuta, već počinje onako da bubri, onda dodamo jednu kašiku ulja. Ja volim kantarion ulje koje ja pravim, a može da bude i maslinovo ulje i ricinusovo. Znači, kako ko voli, tako neka napravi. I šta ima kod kuće u krajnjem slučaju? Da, šta ima kod kuće? Ja mislim da, pošto smo sad svi se istrošili za vreme godišnjeg odmora, je da je jako bitno da to bude sve kod kuće, da ne kupujemo. A mislim da je ovo to rešenje. Onda tu masku lepo sjedinimo. Dobro uzmemo i natapkamo u koren kose. U koren kose. Ono što nam ostane, onda možemo i vrhove. Naravno, svi moramo prvo da se ošišamo kad dođemo s godišnjeg odmora, da bi sve ove maske bolje delovale. Onda ćemo staviti neku kapicu i bilo bi dobro da ugrijemo peškir, pa da umotamo dobro i da stavimo kako to. Kako da ga ugrijemo? Pa možemo ugrijati, na primjer, na plotni, malo da odmaknemo, pa da ugrijemo i da stavimo. I onda će kvasac još bolje da deluje i ti proteini će sve više da uđu u folikul dlake. Znači, može da se drži 40 minuta, sat vremena, ali što duže, to bolje. Ako može i par sati, ništa neće škoditi. Sad se pitam kako ćemo da operemo tu kosu ako imamo ovo ulje, da neće biti previše masne. Pa možda ćemo trebati još jedan put više da šamponiramo kosu, ali bi također predložila, pošto je stvarno kosa sad jako oštećena, da napravimo malu dozu proteinskog šampona. Kako to radimo? Uradimo tako što ćemo uzeti bilo koji šampon koji koristimo. U taj šampon ćemo razbiti jedno celo jaje. Evo ovako. I onda ćemo uzeti to lepo pa umutiti i sa ovim ćemo oprati kosu.
Znači, i sa ovim ćemo jedan proteinski šampon da napravimo i da ti proteini još više poboljšaju osveženje i oživljenje te naše dlake koja je toliko pretrpela svega u letnjem periodu. Branka, koliko često treba da radimo ovaj tretman? Pa znate šta, kad bi radili jednom nedeljno, to bi bilo super. Znači, svake nedelje, ili ako ne može, onda 10 dana, 15 dana, nema efekta ako se pravi velika razlika. Da. Znači, jednom nedeljno bi bilo idealno, ali mislim da nije problem zato što ta maska može da se stavi na kosu, da se sve drugo radi, opere se kosa sa šamponom koji inače koristimo, samo smo u taj šampon stavili jaje. Branka, volim kod vas što nam uvek dajete konkretne savete koje svaka žena može da primeni u kućnim uslovima, koja želi da izgleda lepo, sveže i odmorno, a koja to zapravo ne želi. Evo, samo ovim jednim jednostavnim savetom da ubacimo jaje u bilo koji šampon koji koristimo, dobili smo sjajnu stvar. Jedan zaista vitaminski, proteinski šampon koji koristi svakoj kosi. Hvala što ste još jednom ispoštovali ono što je osnovna misija rubrike Protezanje, a to je da u kućnim uslovima pomognemo gledateljkama da urade najbolje za svoje lice, telo i kosu. Hvala, hvala i vama. Ponedeljkom ćemo vam redovno predstavljati knjige za decu, naravno i stariji mogu da ih čitaju, a danas govorimo o knjizi za decu koje čitanje teško ide, koliko god se trudila, jer imaju disleksiju. Poremećaj koji otežava prepoznavanje teksta. Zašto se osjećaju kao riba na drvetu i kako okolina može da im pomogne, čujmo od Gordane Glavinić. Pisanje i čitanje za neku decu život nije izazov. Ne zato što neće ili ne žele da savladaju ove veštine, već zato što ne vide slova ili reči na način na koji ih vidi većina. Zbog te svoje smetnje ili posebnosti često pate. Riba na drvetu jedna je od retkih knjiga koja će vam približiti svet disleksičnog deteta i pomoći da ga razumete. Autorka Linda Malali-Hunt ugradila je svoje iskustvo u roman i pokazala da svako od nas nosi iskru koja može promeniti svet. Za devojčicu Ali čitanje je isto što i tumačenje punog tanjira supe sa slovima. Stalno se migolje, boli je glava kada dugo gleda u njih. Neuredno i nečitko piše, olovka je nesluša. Ruka radi kako ona hoće, dovitljiva je i vešto skriva svoju muku, jer u školi želi da bude kao ostali. Reči, usamljena i sama, odlično razume. Knjiga Alisa u zemlji čuda za nju je savršeno smislena, iako ne može da je čita sama. Svi vide samo njene loše osobine i smatraju sporom, čudnom, nevaljalom, gubitnicom. A ona trpi razna maltretiranja samo zato što je drugačija. U nekim situacijama sam se poistovetila sa njom jer sam se sama našla u takvim sličnim problemima. Ali me oduševila svojom hrabrošću jer ona je svakog dana dolazila u školu znajući šta je čeka i znajući kako će da bude i znajući da će biti teško, ali se ipak trudila. Svoje iskustvo sa disleksijom i kao vaspitač i kao majka prenosi nam Radmila Zdravković, profesorka u tehničkoj školi. Mnogo zajedničkog sam pronašla između svog sina i devojčice koja ovde govori o sebi, koja se zove Ali Nickerson. Molim roditelje da ne kritikuju dete što ne zna da čita, da im se ne čini da je lenjo, da ne očekuju od njega da zna redosled stvari, da ne očekuju od njega da zna odmah da veže pertle i da mu pomognu u savladavanju gradiva na drugačiji način. Pedagozi moraju da pronađu drugačiji kanal savladavanja, jer disleksija je u stvari edukativni problem. Ona se javlja zbog toga što dete uči na drugačiji način. Ali vidi svet u slikama, dobro crta i sjajno rešava logičke zadatke. Novi nastavnik pomoći će joj da sebe vidi drugačije. Naučit će je da igra šah. Ali će od deteta koji smijavaju postati predsjednica svog odeljenja. Gospodin Danijelis je video na pravi način. Video je da ona nije obično dete koje je bezobrazno i nevaljalo, nego je video s druge strane. Shvatio je da ona u stvari samo zabrinuta za sebe i da prosto, shvata da nije ista kao i ostali. Autorka poziva odrasle da imaju više poverenja u decu koja su drugačija.
Deci poručuje da budu hrabra i zatraže pomoć kad god ih nešto muči, ali i da ističu ono u čemu su dobra. Knjiga Riba na drvetu obraća se ne samo deci koja iz bilo kog razloga nisu prihvaćena u svojoj sredini, već svoj deci, kako bi naučila da razumeju i uvažavaju tuđe probleme i da na različitost gledaju kao na dar. Dok nas nisu okupirali kompjuteri i mobilni telefoni, gotovo svako dete znalo je da vozi bicikl, šutne loptu u gol ili koš i igra stoni tenis. To je bila neka opšta sportska kultura. U međuvremenu smo otkrili tenis, ali uglavnom pasivno iz fotelje. Možemo li tu navijačku strast prema tenisu preneti na ličnu aktivnost za stonoteniskim stolom? O tome pričam sa najtalentovanijim stonoteniserkama Srbije i njihovim trenerom. Pogledamo najpre priču o njima. Nemaju svoj Roland Garros i Wimbledon, pa zato verovatno niste čuli za njihova imena. Lupulescu, Vignjević, Šurjan, Menger i Jokić čine juniorsku reprezentaciju u stonom tenisu koja već 5 godina donosi Srbiji medalje. I to u svim kategorijama. A sve je počelo na Evropskom prvenstvu u Češkoj kada je 2013. godine kadetska reprezentacija osvojila bronzanu medalju. Uspeh se ponovio i naredne godine u Italiji kada su se kući vratile sa 2 bronze. Istim putem krenule su i juniorke. Ekipno na Evropskom prvenstvu u Zagrebu 2016. osvojile su srebro, dok su im u Portugaliji ove godine pripale 2 bronze. Stoni tenis nije plaćen baš kao i tenis, a ni izbliza popularan. Procenjuje se da u Srbiji ima oko 100 registrovanih igračica. Ovaj sport naročito je rasprostranjen u Vojvodini, gde se u malim mestima nalazi većina klubova. Klasične turnire ne igraju, jer su najvažnije takmičenje u stonom tenisu državna prvenstva. I na njima mlade stonoteniserke ostvaruju zapažene rezultate. A sa mnom su trener ženske juniorske reprezentacije Nikolaje Lupulescu i reprezentativke Izabela Lupulescu, Dragana Vignjević, Sabina Šurjan, Tijana Jokić i Anđela Menger. Hvala vam svima što ste danas ovde došli. Moje prvo pitanje je vezano za ovaj sto. Ste ikad igrali na žutom stolu? Kolega, prvi mogu i devojke da kažu, koja je najneobičnija boja stola na kojoj ste igrali? Zelena. Isključivo zelena. Ima i... Ne, bila i crna. Na svetskom prvenstvu ove godine crna bila onako najneobičnija. Loptice su beli ili žute? Šta je sad popularnije? Jedno vreme je bila priča da će biti žute ili bile su čak... Bile su i žute. Ja se negde u vreme Barcelona, ili tako? Da. Ili... da, bilo i ranije. Bilo je žute da su pokušali, su, ali nisu uspjeli. Koliko ima veze to sad, boja stola i loptice za ozbiljnu igru? Da je koncentriše kad vam promene boje? Pa ne menjaju često boje. Mislim, uopšte ne menjaju igra moja. Od kad sam počela ja da treniram ih sve, nas 5, uvek su bile bele loptice i plavi zeleni, stolovi. Da, čini mi se da sam negde vidio i plave stolove. Sada su plave stiga na plavim stolovima. Da. No da se vratim na vaš uspeh, mi smo navikli da se o fudbalu i košarci priča uvek, a o ostalim sportovima samo kad se donese neko zlato. Sad, Nikolaje, šta znači bronza juniorska? Koliki je to uspeh? Pa po meni veliki je uspeh, jer prošle godine smo osvajali srebro, gde smo izgubili od Rumunke 3-0 u finalu. Ove godine nismo ponovili taj uspeh, ali po meni je isto veliki uspeh, jer smo jedina reprezentacija koja je Rusiju. Znači, izgubili smo od Rusije 3-2 i imali smo 2-0 u setovima i mislim, dosta veliki rezultat. I nismo uspjeli da ostvarimo, da igramo ponovo finale sa Rumunkama, gde u finalu Ruskinje su nadmašile Rumunke 3-0, znači tu smo mi u vrhu evropskog stonog tenisa. Kad nam uporedite to, šta to znači, koje su to zemlje koje predstavljaju neki, govorimo o ženskom stonom tenisu, da, koje su sile u Evropi? Po meni su Rumunija i Rusija, trenutno. I mi, normalno. Srbija, znači... Srbija jeste, da. Možemo znači da kažemo da smo među 3 najjače reprezentacije? Pa jesmo, možda smo i po rejtingu na svetu smo pre Rusije. Čini mi se, bili smo 5. Po rejtingu na svetu do nove godine. A koliko je to, da upotrebim izraz prevrtljivo, koliko je šansa da nekoga koga redovno pobeđujete da izgubite od njega? Znači, u nekim sportovima se otprilike zna taj nivo kvaliteta. Ili u stonom tenisu isto tako ili tu može svako svakog da pobedi?
Pa po meni, u neku ruku zna se rejting, ali može svakog da pobedi. Zavisi od dana, od svakojakih faktora. Znači, zavisi od tempiranja forme na velikim takmičenjima i to po meni je ključ. Od čega onda zavisi? Dakle, šta biste rekli da je ključno za taj neki uspeh? Kad ste nadomak nečega, možete isto tako da ispadnete? Pa, tempiranje forme je, znači, za to prvenstvo. Naprimjer, za evropsko prvenstvo mi smo se, kao ekipa, smo se fokusirali da igramo polufinale. To nam je bio cilj. I uspeli smo, znači, inače, posle toga već, kad se uđe u polufinalu, već je... Znači, niste računali sigurno medalju, nego ste verovali da uđete među četiri? Ne, da uđemo među četiri. Mislim, kad uđeš u četiri, već je medalja. Ali imali smo pre toga Španiju, koja je neugodna ekipa, jer sve, otprilike, ostale zemlje imaju kineskinje u ekipi. Tu je najveći problem sada. Za razliku od Srbije? Za razliku od Srbije, od Rusije, od Rumunije. Jesu li uslovi za treniranje dovoljno dobri da vi možete da dođete do tog, da ostvarite taj cilj, odnosno da tempirate formu kako treba? Pa imali smo uslove. Ne mogu da kažem da nismo imali, ali kakva je situacija u Savezu. Znači, još dobro smo prošli. Znači, već godinama varira loša situacija u Savezu, ali ne damo se. Inače, ovaj tim je, po meni, 5 godina ste zajedno. To nema veze sa politikom Saveza, znači mi smo odlučili pre toga, moje kolege isto tako su napravili dobru atmosferu i odlučili smo, znači, da ne bavimo politikom, bavimo se samo stonim tenisom i zato smo i uspeli do... Mislite na stonotenisku politiku? Da, mislim na stonotenisku politiku, jer svaka grana sporta ima svoju politiku. Da. I tu sam dosta dobro radio s njima i uspeli smo po meni. Sad, devojke, otkud vi u stonom tenisu? Šta vas je privuklo? Evo, Dragana. Pa ja mogu iskreno reći da ja nisam sa namerom pošla na stoni tenis, jer moja prvobitna želja je bila tenis, jer naravno tenis je mnogo popularniji od stonog tenisa, ali pošto imam stariju sestru i svuda sam je pratila gde god ona krene, pa je tako ona krenula na stoni tenis i naravno ja kao mlađa... S koliko godina? Odmah, sa 6 godina. Tako rano, znači, se počinje? Tako rano, jer je ona već imala 10 godina kad je počinjala i onda sam naravno pratila nju i njoj se to dopalo. Naravno, ja sam zbog nje ostala i sada, eto, mogu se i njoj na neki način zahvaliti što sam ostala u stonom tenisu toliko dugo. Sabina, isto? Pa, meni je tata trenirao. Bio je trener u Bačkom Gradištu. Pa posle mi je i brat trenirao dugo. I onda je to bilo normalno? Da. Da i ti budeš u... Da. Tijena? Meni se teče i tata su rekreativno igrali stalni tenis i jednom su me odveli da ja probam da vidim da li mi se sviđa. S koliko godina? Sa 7. Sam počela aktivno da treniram svaki dan nedeljno, a od 6 i po sam 3 puta nedeljno trenirala. I kada sam vidjela da mi to prija, da volim da idem na treninge, krenula sam svakodnevno da treniram i evo već 10 godina. Anđela? Ja sam izvela od starijeg brata, pa sam iznenada počela ja. Isto mlada tako sa... Sa 5 godina. Sa 5 godina? Da. Izabelu ne moram da pitam, to je obaveza verovatno porodična. Upravo ste. Porodično prezime, svi u porodici se bavili stonim tenisom, tako da... I sa koliko si ti krenula da treniraš, pošto si bila okružena lopticama od rođenja? Od rođenja. Pa išla sam na mečeve još od malena. Sa 4 godine sam gledala tatu kako igra mečeve, ali sa 5 godina sam počela da treniram. Sa 5 godina, znači 5, 6, 7, to je, reklo bi se, za mene dosta kasno za ozbiljnu karijeru u stonom tenisu, Nikolaj. Pa jeste kasno. Mislim, rekreativno nije. Ne, nadao sam se nekom komplimentu, ali dobro. Ali dakle, igrač pravi, odnosno neko ko počinje, treba da počne u nekom tom periodu sa 6-7 godina. Pa jeste. Koje je najkasnije vreme za oni koji bi tek da krenu? Koje biste rekli da je vreme da se počne, da bi se ostvario neki pristojan rezultat? Pa ni 10 godina nije kasno po meni, ako je dosta talentovan i ako brzo shvata te vežbe, znači nije kasno ni u 10. godini. Ali većina sad ranije, pratimo kineski sistem, svi bi od 5 godina, 6, ali u redu, znači, dobro je što su krenule, videle su one, to je sve po meni porodično. Svi krenu, usmere se na tom sportu gde je porodica pre toga. A recite mi, je li ima dovoljno uslova za treniranje po školama? Dakle, da li ima
po vašem mišljenju, da li deca dovoljno rano probaju uopšte da igraju stoni tenis? Nekad je to bila nekako opšta stvar. Svi smo negde nešto pokušali da prebacujemo, pa ko je bolje, on prođe dalje. Pa sve zavisi od, na primjer, svi živimo na selu, da kažemo. Po selima se talenti otkriju. Znači, sve zavisi u tom selu koje su grane sportova i po tom onda može da se opredele deca gde će, da li na fudbal, rukomet ili stoni tenis. Naprimjer, u Zdinu je tradicija dosta duga, da ne kažem i u svim ostalim klubovima odakle potiču ove devojčice. Znači, i onda se usmeravaju tamo i normalno. I sve zavisi od profesora fizičkog. Ukoliko usmerava ka tome. A sad recite mi, koliko treba da trenira neko ko je počeo sa 5, 6, 7 godina da bi ostvario ovakve rezultate? Koliko vi vežbate dnevno ili nedeljno? Ne znam kako se meri. Trenutno se to promenilo. Sa godinama se to menja. Dakle, kada krenete sa 5 ili 6 godina, dosta je 3 puta nedeljno trenirati. Ali kako krenete profesionalnije da se bavite, svaki dan, 2 puta na dan se mora trenirati. Znači nešto pre podne i popodne, verovatno vezano za to, za obaveze u škole. Da, da, da. Kako se to usklađuje, školske obaveze i treninzi? Pa dosta je teško, jer mislim, ako lako je, ako nije vam bitna škola. Ako lako ide škola, to još po... Ali ako želite da uskladite dobro i školu i sport, jako je teško. Ali ima škola razumevanje za vas? Za mene ima, ali meni je pogotovo teško jer ja putujem svaki dan, jer ja treniram u Vršcu. Ali ne živim u Vršcu i onda putem i u školu i na trening je tako svaki dan po 2 puta kada počne škola. A kako vam se čini, kakvi su uslovi za vežbanje gde god da trenirate? Pretpostavljam da većina trenira kod vas u Zdinu ili kako? Pa nisu sve. Znači, trenirala je Sabina i Izabela. Inači, po neki put dođu sve. Znači, normalno sve mi sarađujemo, dolaze na treninge u Zdinu. Ali, kako da kažem, sve zavisi. Uslovi su fenomenalni u svim klubovima. Svi klubovi su savremeni sad koji imaju reprezentacije. Nekako sam mislio, stoni tenis, reklo bi se ovako, iz mog ugla nije zahtevan sport. U smislu, sto ne košta neizmjerno puno, reketi nisu isto tako nedostižni. Reklo bi se da negde je moguće lako napraviti prostor za vežbanje. Ili sam u krivu? Vidim da onako imate utisak da sam mnogo potcenio. Nije, mislim, nije jeftin sport. Svi misle da je jeftin sport. Nije baš jeftin sport. Nije jeftin što se truda tiče. Ja se nadam da je jeftin što se uslova tiče. Ni finansijski, a ni uslovi. Ne možete se igrati na betonu. Znači, mora da u školskoj podloga da bude dosta kvalitetna zbog kolena. Jer deca su, na primjer, sad oni treniraju po 5 sati na dan, onda stradaju kolena ako nije dobra podloga. Znači, po tome, nije baš jednostavno. Znači, koliko ja znam... Imate se da uplašite decu? Ne, ne da uplašim decu, nego po školama sve sale imaju parket ili, da kažemo, taj gumeni pod. To je normalno adekvatno za trenir. Po betonu, sad naprej kao što je ovde, može da se igra. A nije. Ali ne biste preporučili? Ne, ne bi preporučili. Izabela, ti ideš na turnir u Londonu, ako sam dobro razumeo, to se zove Top 10 ili kako? Samo nam pojasni malo. European Top 10. Evropsko 10 najboljih iz Evrope. Juniorke, je li tako? Juniorke, da, igraju međusobno. I to se dešava bukvalno sada, krajem nedelje, je li tako? Da, u petak počinje i traje do nedelje. Kakvi su ti šanse tamo? Pa, po rang listi trenutno igračica koje su prijavljene da igraju taj top 10 Evrope, treći sam nosioc turnira, tako da... Imam jako dobre šanse da uđem u prvih 4 najboljih u Evropi, ali vidjet ćemo. Ali koliko sam razumeo, na takvim turnirima svi mogu da te pobede i ti možda pobediš sve. Znači, nema neke garancije bez obzira na rang listu. Nema favorita, tamo su 10 najboljih, tako da tamo svako svakog može da pobedi i nikad se ne zna. Uvek se desi neko iznenađenje. I kako treba, to jest kako se spremala Izabela za taj turnir i uopšte koliko je to bitan trenutak u njenoj karijeri? Pa bitan je, mislim, veoma bitan je turnir zbog toga što posle, da kažemo, godinu dana igranja tih međunarodnih turnira, Evropsko prvenstvo, to je, znači, na kraju se povuče crta i 10 najboljih igraju taj turnir. Znači, to je šlag na tortu po meni za tu godinu, za 2017. Normalno ona se sprema sad za top 10 i plus se sprema za senjorsko prvenstvo Evrope ekipno, koji mi iz Manchestera direktno idemo za Luksemburg, gde nas čeka ostatak ekipe.
i normalno i tamo ima dosta, da kažemo, težak zadatak, pošto su sve mlade koje idu, da pokušaju iz druge divizije nekako, da kažemo, ali ne verujem da ćemo ući u prvu diviziju, pošto su mlade, čekamo još 3-4 godine sve da... Jel očekujete da će Srbija imati jaku seniorsku reprezentaciju za nekoliko godina? Po mom, da kažemo, nekom programu, znači za par godina, u stvari i možda i sledeće godine će biti ceo tim u seniorskoj ekipi, imat ćemo program od 4 godine i opet trebalo bi da ponovimo ovaj rezultat što smo do sada kao juniorke ostvarili. Jel razmišljate o tome kako bi vam tekla karijera seniorska ili profesionalna ili to nije baš dobro da se razmišlja kad čovjek je još uvijek junior? Pa, ja razmišljam. Mislim, meni je cilj da jednom igram olimpijadu i svetsko prvenstvo za seniorke. Olimpijada već 2020. može, ne moramo da čekamo. Neko drugi? Pa, treba razmišljati, ali ne određenom količinom da to ne bi stvarao neki stres u dosadašnjoj karijeri, tako da treba razmišljati, naravno, i treba imati neke određene ciljeve, ali polako, korak po korak. Je li ih i u tom delu vodite, znači li im dajete savete i kako da uslede karijeru sa životom? Ne mora da znači će svako biti kao senior uspješan. Pa pričamo, do sad smo pričali do juniorskog staža, da kažemo, još njih tri su sledeće godine juniorke, znači reprezentacija Srbije sledeće godine opet ima velike šanse da ponovi taj rezultat od ove godine. Ove već, njih dve su već senjorke, ali ja kao trener, znači, razmišljam o njihovoj karijeri, znači, da bi ponovili taj uspeh, malo pre što sam rekao, meni je cilj da one steknu, ajde da kažemo, tu nacionalnu penziju, što je svakom sportistu... Ukoliko ostvare visok uspeh u seniorskoj kategoriji. Za 4 ili 6 godina. E sad mi recite, kad ste to spomenuli, zašto se imena stonotenisera ne znaju koliko su se znala u vreme kad su igrali Šurbek, Kalinić, Lupulesku? Dakle, zašto danas stonoteniseri nisu toliko poznati? Nekad su bili zaista jako poznati. Pa, kako da kažem, u tim godinama Dušan Osmanagić je isto bio pravi vođa, da kažemo, te reprezentacije. I po meni bi imao dobar sistem, jer tada 88. prvi put se pojavio stoni tenis na olimpijskim igrama, znači u Seulu, gde je brat sa Primorcem prvu medalju donio za Srbiju, igrali su finale u Dubrovniku, u stvari za Jugoslaviju, izvinite, igrali finale olimpijskih igara u Dubrovniku. Samo mi brzo recite, mislite da je nešto tako može da se ponovi uskoro? Pa ne bih rekao, Azijati su dosta, znači, Azijati su pravi. Znači, u Evropi možemo da se... U Evropi možemo da se nadamo trenutno u svetu, znači, protiv Azijata jeste, blizu smo, znači, dobio one, pobeđuje Japanke, te Kineskine iz Tajpeha, ali nismo još zreli, nemamo uslove za tako nešto, znači, onda nema više škole, nema više, moraju 6 do 7 sati biti. Ali mi vrlo kratko recite, jel preporučujete barem za rekreaciju stoni tenis svima? Jeste. Da. Hvala vam, devojke. Želim vam puno uspeha, pre svega Izabeli, sada na top 10 za vikend, pa ćemo se vidjeti posle kad se to završi, bez obzira kakav rezultat bude bio. A vama čestitke i, kako bih rekao, podrška da budete i dalje tako dobri i uspešni i kao trener i kao neko ko savjetuje mlade igrače. Hvala vam. To je, tako stoje stvari, do podneva 4. septembra. Mi vas očekujemo i sutra ovde u isto vreme od 10 do 12. Sa vama će biti Sanja, sledi Pansion Evropa i Dnevnik u podne. Ja vam želim lep dan.